Velika zahvalnost ministarki Adrijani Mesarović što je danas u Nišu i što razgovaramo na sve ove teme. Puno nas znači podrška koju nam Vlada Republike Srbije daje u ovakvim situacijama, u ovakvim trenucima. Danas je sa ministarkom Adrijanom Mesarović bilo i predstavnika iz Razvojne agencije Srbije. Svi oni imaju svoje podsticaje, svi oni imaju svoje mere i programe na koje naši poslodavci mogu da se jave kako bi ostvarili neke benefite za sebe. Zato pozivam da se svi poslodavci sa teritorije grada Niša koji imaju želje da na neki način unaprede svoje poslovanje i razviju svoje poslovanje, bilo da je preko grada Niša, preko naše uprave za lokalni i ekonomski razvoj i investicije ili direktno Ministarstvu privrede jave. I definitivno danas smo čuli da Ministarstvo i Vlada Republike Srbije mnogo mogu da pomognu u tome da se